Sada već je urađene i to će isto na kraju, kako su nam rekli. Da. A to će isto da se radi? Tako je, osim podova. A šta zamišljate tu da bude? Mi do sada, vidite kako kako izgledala terasa, nismo je koristili. Da. Ali nadamo se kad bude sve to sređeno. Dobar dan. Mislimo kao prostor da izvedemo i djecu da odrežimo neke aktivnosti. Starija grupa, odnosno ove godine će biti ovde mlađa grupa. Mnogo lepo ovo što je prošireno. Zaista smo prezadovoljni prostorom. Mnogo lepo. Super. Tu je sad prostor dobiven. A ovde je spavona. Tu je spavona, da. Ovde je za boravak djece. Tako lepo. Dobili na prostoru i stvarno smo prezadovoljni. Se zna koliko ste dobili više prostora u kvadratima? To ne bih mogla. To ću pitam. Ne bih mogla da vam kažem. Pitaću šefa. Tu je isto. Samo ovde ima sad dosta posla dok se sredi. Sredit će se. Do 1. septembra će svakako biti sređeno. Imamo još 2 dana i imamo i volju da to sve sredimo. Ovo je kancelarija za sada ovako, jer uopšte nismo... Ali to nije bilo ništa tu? Ili je bilo? Bila je vaspitačka kancelarija, urađeni su prozori ovamo. A to nije moglo se proširiti još malo? Ne. Tu uopšte ništa nije rađeno, samo su zamenjeni prozori. Da. I ovde će da se uradi ograda kad bude... Ovo dvorište, štete, neko drvo se poseče, se napravi prostor više. U planu je da. Se ostalo drve. Da, i seče, vjerovatno će da se neko mnogo drvo. E pa svaka vam čast, uživat će i djeca, ali i vi. Ovde je sad kao ostava nekad dok se... Trenutno jeste ostava, to su stvari, pošto sad uređujemo prostor, sve to treba i da se opere, da se dezinfikuje, kako bi moglo da se vrati u razne sobe. Ovde će da borave djeca, mlađe i starije jasle. A šta je to? Eko patrola Srbije. Aha. A to se sada... Mi smo ekovrtić i svaka grupa ima naziv svoje ekovrtrole. A, tako. Ovo naša sestra Kristina. Dobar dan, srećan rad. Hvala, takođe. Boga mi. Evo ovde, ali ovo sad... U ovim sobama se najviše u stvari vidi koliko smo dobili na prostoru. Ma jeste, ali... To ćemo da... Trebalo bi ovo da se ogradi, da slučajno neko ne... To smo se već dogovorili i isplanirali kako ćemo, obzirom da sad trenutno ne postoji terasa, već smo se organizovali ovde će kod vrata da se postavi da neki deo koji ne može da se, kako deca ne bi mogla... Vi ćete ovo da držite zaključeno, je li tako? Tako je, sve će to biti obezbeđeno. Sve smo se to dogovorili, da, baš da. Kad smo stigli prvog dana, odmah smo uočili šta bi moglo da nam remeti početak godine, ali rešili smo. Imate dosta posla dok ovo sredite. Imamo. Dobro, imate i 2 dana. Dva dana. Da. Sve najbolje. Prijatno. Super. Sve će to biti sasvim drugačije kada... Vrtić, fenomenalno. To je to. Jaslena, ista situacija. Dobar dan, sve će rad. Svaka čast. Vaspitačice su za primjer, vidite kako rad... A šta tu je za spavanje isto ili je to privremeno ostavljeno? Da. Ovde ima, pošto je to mlađa jaslena grupa, imamo i ovde kredipiće. A i ovde je isto ovo. I ovde će morati da se obezbedi. Tako je, već smo isplanirali kako ćemo. Da. Jer vrlo brzo i s ove strane će krenuti radovi za uređenje fasade, tako da... Smo se već dogovorili s majstorima kada bi postavili kjelu, to će sve da bude super obezbeđeno. To će biti još lepše kad deca doće. Dobro, to je to. Da vam više ne oduzimam vreme. Već sobe su dobile pravi izgled kako nam u stvari izgleda prosto. Svaka čast.